Jel tu vidiš uzrok njegovog sveukupno poraza? A da, da, pa nećemo, mi ćemo sad u tome. Pa da, to me zanima. Pa sad ćemo mi tome. Samo što je, znaš, ja dajem kredit ovom Ruizu, jer je spasio mnoge brakove. Moramo sad dati to za reptile. Daj objasni. Za reptile. Kak je spasio mnoge brakove? Pazi, sad ću ti reći. I to mu je najveći uspjeh u ovom. Gdje je Simke tu? Evo, Simke se sakrije. Simke, dobro, Simke, nemo se skriva, to stiče i tebe. Sad ćeš vidjeti. Pazi, uđem ja pre neki dan u kuću. Zamiješao malter, znaš, ono, iza žbukam nešto, popravljam fasadu Simke. Kaj se smiješ ti? Pa kaj to i ja radim? Ne, to nije zemljati. I sad ono, pazi, sad pošprican ono i to, ja uđem, a žena gleda Tarzana. A Tarzan lijep, ono, kužiš, ispeglana kosa, ono, 6 frizera radi na njemu, iscrtan je trbušnjaci, sav čovjek, ono, stoji na litici, baca se ono sa 100 metara na lijani, ovo ono, baci se u baru, udavi 5-6 krokodila, kužiš, izađe van, tu lava, drži tu gorilu, svi cvile, ono, znaš, ono, izađe iz bara, ono, loknice, ono, ko Zrinko Tutić, skodan u pizdu mati. Trajna. I ja vidim već, gotovo je. Žena je gotova, slina je cure, zaljubila se, kužiš, gotovo. I ja onak stojim, znaš, ono, smazan, pošprican, gledam. Šta ćeš sad? I sad ja govorim, čuj, pa to ti sve snimaj, pa nije to istina. Ona me pogleda, znaš, pokvario sam sve. Znaš, kad Martina, ona iz Super Talenta te pogleda onako, ovak napravi, i ono, znaš, hoće reći dno dna si, ali ne smije li bi ju prebio, kužiš, ovoga šuti, ali znam kaj je mislila. I sad pazi kaj vidiš da se pokvario stvar, jer zaljubila se, gotovo, sad 2-3 mjeseca više od nje nemaš niš. Gotovo, Tarzan je u okviru koji se ona, znaš, složila tebe. Ovo je klip, definitivno. I sad tamo, kužiš, sad tamo gleda njega, gleda tebe. Isuse Bože. I ona si misli, i sad najgora stvar koju možeš napraviti da kažeš da će se upisati u teretanu ponedjeljak, kao da budeš isti koji ovo. To da, kad prvi put zađeš treba u restoranu, furaš pa naručiš bolognese. Ili pomfri sa šnicom pohanom. Znaš, tu si gotov, pao, kleko si. I sad kreću, ja vidim, nema niš više gotovo, par mjeseci više ne gotovo je. Znaš, nemaš niš od nje, zaljubila se. I ja kažem, pa dobro, evo ga, jesi ti vidjela Andy Ruiz i Joshua? Čovjek mrcina, isklesan, jači od tog tvog Tarzana, a Andy Ruiz buce debeli ga prebio. Prvi meč. Drugi je malo usro, ali nije loše da. I tu malo, ajde, splasne stvar, znaš. I ona se osvijesti i okej. Okay. Inače, nemojte žene fura da gledaju takve. Uvijek, ja uvijek ženu furam da gledamo u filmu gdje je papak junak. Znaš, ono, slučajno mu se desilo i trebu vrhunskog skonta. Ima malo takvih filmova, ali ima. Tu furaš trebu i onda kad tebe pogleda, ono, pa ajde, ono, znaš. Dobro sam prošla. Dobro sam prošla. Pazi, ali gledaj, taj sarkazam, pazi, mi a ovaj... A tu istina, ima tu istina za Joshua. Slušaj ovo. Jer, pazi, ja sam to već pričao, kad ti odgajaš svoje dijete, znaš kad mama odgaja kćer? I onda, znaš, ono kaže, nemoj biti budala ko ja. A stari spava, znaš, trbušina ovakva, potkušulja i čačkalicama tu u zubima. I hrči, ono, znaš, i prdi i hrči odjednom, znaš, ono. Vidiš svinju. Znači, nađi si pametno koji ima lovu, koji će, znaš, ti ne učiš, kuviš ono, da ona nađe dobrog čovjeka, da ovo, znaš. I tu je Andy Ruiz spasio, vjerujem, mnoge brakove. Jer možeš biti bucas nikakav, možeš jest kaj hoćeš, znaš, i možeš biti frajer i stuč ovog, prebit ovoga, a ovo je tam Tarzana crtan bez veze, znači prevara čista, čovjek u zelenoj onoj prostoriji, uopće nema šume nigdje, aj ti to sad njoj objasni. Čovjek, ono, ne mre biti ljepši, jeb. I tu kredit dajem Andy Ruizu, ali ajmo na boks. Sam da ti kažem što je, rekao mi je gospod Kisiček, koje pozdravljam ovim putem, odličan intervju smo napravili. Kisiček za, je strašan dečko. Za nedjeljni jutan i zašto mi je rekao? To nisam stavio u tekst jer je bio predugačak. Ček sam malo, Simke, jesi se našao? Eto, te vidiš. Spasio sam i tebi, brat. Ispričaj ženi. Ja sam taj koji snimao, to je zeleno. On je bobičar. Eto. Znaš kako je Mlinarić rekao? Bobičar. Onda smo u prahistoriji, on bi skupljao bobice, jebi ga. Ja i ovaj bi išli u rat jer smo veliki, on bi skupljao bobice. Skupljao bi bobice, te bobice, ja bi radio na pitke one. Na pitke. Ali kad ti pogledaš, danas su takvi jebote in charge bobičari. A ga, gle, pazi, a ga zezneš i ne voliš, da ti na pitak da ono se smanjiš, sve ti se smanji. Sve mi se smanji. Pa ti ajde sad, budi frajer. Ako se može još šta smanjiti. Na Simke, da. I pazi, kaže Kisiček meni, genijalna ideja, kaže, ne kažem da je ovo istina, tako on kaže, nemam nikakve dokaze, ali pazi sad ti ovo, imaš Joshu, Apolon, mišić na mišiću, 116 kila, trbušnjaci, iscrtan, lijep, faca lijepa, ono, iz Engleske, sve. Nemoj kompleksa, nemoj gledat će žena ovo. I onda imaš Ruiza, debel, masan, smješan, iz Meksika, kurčina, ništa, i ovaj ga prebije. Kaže,
daj zamisli da se to dogodilo drugi put. Sve ove kompanije koje su iza Joshua, na pici, proteini, za Under Armour, ko bi im više vjerovao, rekao bi, pa kurac, bit ću debel i to je zdravo i dobro. Kaže on meni, ja se ne bi čudio da su doslovcu Rizu dali na tih 30 miliona, još 30, rekli, molim te, samo makni nogu s gasa, jer ako ti pobjediš, cijeli svijet više neće imati smisla drugi put. I ja se rekao, razmislim, pa ti uopće nije tako luda ideja, čovječe, kad ti pogledaj. Ne kaže da je to potpuno, tako bilo, ali pazi ovako, malo iskarikirano, ali 100% u pravu. 100% u pravu zato što sva ta prevara koja se nama nudi da bi ti postao neko nešto... Prvo Anthony Joshua, ja ga poznam iz amaterskih dana, taj čovjek tako uvijek izgledao. Znači, vi ste vidjeli njegovog oca? Isto tako, čovjek ogroman, velik, to su Nigerici koji takih ima po ulicama. Ko što ja kažem, jesno, naši u Splitu dečki hodaju, ono, kužiš, svi su ko vrhunski sportaši i ima vrhunski sportaši, ali je to takva genetika. Kužiš, tako da kroz njega možeš sve reklamirati i možeš navući ljude na sve. Kroz Andy Rozija ne možeš ništa reklamirati. Ništa ne možeš reklamirati, osim McDonald's. Osim da ti mali kad je bucao, ide McDonald's, kaže, pa vidiš da je Andy Ruiz. Pa to nema druge. Šta ćeš reklamirati, ne možeš ga obući u ništa.